ovde? Da. Mislim, generalno iz spavaće sobe. Iz spavaće sobe, boga mi pamtim svašta. Ovde sam svašta nešto videla i doživela. Šta si videla i doživela? Dosta noći sam tu ja i proplakala i propatila i razmišljala o svojima i svašta nešto. Ali bilo je tu i nekih zanimljivih trenutaka. Uđela sam razne parove oko sebe koji rade svašta nešto. Izdvoj nam neko, koji je najžešći. Jovana Stefan, oni su mi onako bili na vidiku sa leve strane, ne znam. Moj bivši dečko, njegov bivši devojka. To je sadašnja devojka. Da ih vidimo. Onda, ko je još bio tu? Ne znam, dosta njih, dosta njih. A kaži mi, jesu imali blam da imaju seks pred vama? Te pa generalno ne, onda se čovjek zaboravi, prosto zaboravi na kamere, zaboravi se na neke stvari i prosto ponesu ga emocije. Gde sam ja u svemu tome nekako izdržala i zaista trudila sam se da ne dopustim to sebi jer znam što sam opućila svoje emocije. Kako si izdržala bez seksa 9 meseci? 10, izvinjavam se. 10? Takva devojka, gledaj, bez seksa. Nije bilo nekog šteka. Nije bilo nikakvog šteka, to su laži. Ono što je Kristijan izjavio, čula sam, tu se baš potegla bila ta tema. Ne. Pa generalno, naravno, nikom nije lako, ali prosto svesna sam i tekako gde sam i svesna sam da sam žensko, da sam devika, treba jednog dana da rodim svoje dete i to moje dete da kuca na YouTube-u kako mu mama radi šta. Šta? Tako da ne želim to. A kaži mi, je li jedini problem bio kada si ti u pitanju priča o Bujanovcu? Da mi objasniš nešto o tome? Šta je konkretno tu istina? Da. Pa, generalno, ja sam tu zaista pričala onako kako jeste. Onako kako sam ispričala, tako je i bilo. Apsolutno ništa nisam slagala, ni jedna sekunde. Ali, generalno, kada god se bilo ko svađao sa mnom, on je pričao Aleks Bujanovac, ajde i tamo Bujanovac i tako dalje. Gde je to mene jako povređivalo i gde sam shvatila da mi je najveća greška u ovom realitiju kada sam bila, što sam pričala neke stvari iskreno, što sam pričala stvari o svom životu koje nisam trebala da pričam, jer sam dala drugim ljudima za pravo koji me ni malo ne cene i ne poštuju da me ponižavaju na taj način spominjujući mi neke stvari iz prošlosti. Ajde da kažemo sad istinu o tome. Šta si ti radila tamo? Evo, sad prvi put istinu, da. Pa evo, pričam sad istinu. Pričala sam i u reality u istinu, ništa. Sedela sam za stolom, tu se šetaš bukvalno kao da igraš kolo, ja sam već pričala o tom, pa da, pošto da gažem. Nisam znala da igram to kolo, bukvalno sam šetala ovako. A nas zanima prvi put da čujemo šta je istina. Je pričalo se da posle ste odlazili u sobe i ostalo. Da vas je neko tukao, maltretirao. Nijedna sekunda kada je pričao o tome da nas je neko tukao i maltretirao, to je samo Kristijan izneo kada sam ja pričala sa njim nešto poverljivo da se meni desilo u Švajcarskoj, da me stvarno neko zatvorio stan i da sam stvarno uživao to što te batine, ali u tom Bujanovcu generalno nije bilo takva situacija. Niti sam ja odlazila sa gostima posle posla, niti bilo šta. A šta je Milica Kemez radila tamo? Pa, ja sa Milicom nisam bila u isto vreme tamo, tako da zaista ne znam, ona koliko je meni pričala, radila isto što i ja, tako da dela mi kao devojka koja ne bi radila neke loše stvari. A šta se dešavalo sa hapšenjima? Bilo je priče da si hapšena, deportovana. Šta je tu istina? Šta se dešavalo? Sve što sam pričala, sve tako. Jeste, bila sam hapšena i deportovana iz Turske. Gde sam radila u lokalu, gde išla policija i videla devojke da tu rade, da piju piće s gostima, nemaju papire, nisu prijavljene, ništa. Tako da su nas deportovali i dalje imam zabranu. Nisi otkrivala kako izgledalo to hapšenje? Kako izgledalo u toj prostoriji gde sam? Ja sam pričala sam ja o tome otvoreno. Pa tu su nas prebacivali, možda se to nije snimilo, a pričali smo možda s drugarima o tome. Tu su nas prebacivali iz jednog pritvora u drugi pritvor, iz drugog u treći, iz trećeg u četvrti, gde su nam rekli na kraju da možemo da ostanemo tamo 15 dana, da odležimo u tom imigracionu zatvor. I onda nemamo zabranu u zatvorstvu i da odemo odmah kući, da nas deportuju, a da imamo zabranu 5 godina. Ja sam rekla hvala ti lepo, ne moram da imaš nikad u Tursku. Da li prelaziš na žene? Da, to sam komentarisala. Ne. Ja generalno zaista volim muškarce i muškarci me jedino privlače. Tako da neću da se zbožavim. To je rekla i Sanja, pa je bila sa matorom. Kakav je to jedno sa matorom sad? Evo, malo pre sam se videla, pozdravile smo se, matora i ja smo samo drugarice, apsolutno ništa više od toga. Ljubile ste se? Poljubile se, jesmo u kazinu na Blic. Da se to protumačilo kao ne znam ti nijakakvo ljubljenje, ali ništa to ne mi ostaje. Mnogo se pisalo o tome s kim je Filip Car bio pre ulaska u reality i tvoje ime se negde tu provlačilo. Da je bio sam? Da, da li je to istina ili nije? Ne, ma kako. Filip i ja smo se upoznali ovde, to je ispred karantina, tamo da smo bili.
nikada se mi nismo znali prijaviti, a ko je ta devojka i da li je ta devojka ikada postojala, ili on samo izmislio tu priču, morate pitati za njega. Ja sam pokušala to da otkrijem, ali ne znam. Ja sam te da te pitam sad kad gledamo ovako, da li je on napravio pravi izbor? Šta ti mislim? Po mom mišljenju, oni su idealni. Znači, nema to ono kao da si mogla da budeš ti na njemu mestu ili... Ne. Baš to tamo gdje trebaju da budu i sa tim trebaju. Ko je najveći folirant u Beloj kući? Ko nije. Ne znam, generalno, eto, zaista ima dosta ljudi koji se foliraju u ove zadruzi. Pa eto, ko je prema meni mogo da kažem, pa Filip, pa Janjuš, pa ne znam, dosta njih. E, kako komentarišeš sinoć situaciju koju je Janjuš napravio kada je nasrano na Takije? To nikako ne opravdavam iz razloga što je taki otac njegove izabranice i smatram da nije trebao sebi da dopusti onakvu reakciju, a što se tiče Maje, Maji sam generalno rekla da treba da se posveti svom ocu i da sluša svog oca, da se ne ljuti na njega jer on sam misli otac. Je malo čudno da ti savjetuš Maju s obzirom da si se i ti muvala sa Janjušem? Jeste, čudno je pored svega što smo se Maja i ja svađale, raspravljale, tukle. Bila ljubomorna na tebe. Bila ljubomorna na mene jako, bez razloga što sam ja i ja dan danas tvrdim da Janjuš ja zaista ništa nisam imala. Pa u hotelu šta smo gledali. Pa u hotelu smo imali samo priču. Tako da nije imala razloga bila ljubomorna na mene kada je bila ljubomorna na početku. Tada Janjuš ja nismo imala nikakav kontakt, nikakav odnos, niti bilo šta. Generalno, ne znam, ja sam osoba koja nema zla u sebi i brzo oprašta ljudima, što je jedna moja velika greška. Ali, ja sam osjetila potrebu da je posavetujem. Savjetovala sam joj koliko sam mogla i to. Kako ti je mama, pošto svašta se pisalo da je reagovala na tvoje priče u zadruzi, da nije bilo dobro? Da je se slošilo, da je loše sa zdravljem i ostalo. Pa mama. Dobro je mama, bit će dobro. Jel ti je zamerila nešto? Da, zamerila mi je trenutke kada sam pila alkohol ovde i kada sam ludovala, kada sam se svađala tu kada popijem pokušnicu jako loša. To mi je zamerila i zamerila mi je to što sam previše bila dobra i naivna i povodljiva. I gde ćeš da uložiš honorar? Gledamo te od glave do pete, pa zanima nas šta će to da bude. Usta ćeš ti da uložiš pare. Pa evo, planiram da odmorim jedno par dana sa mamom i sa sestrom i sa drugaricom najboljom. I nakon toga da vidim da se pronađemo u nečemu i da osnovim eto neki biznis na što da se. Zadruga pet, da ili ne? Sada u ovom trenutku ne, ali nikom ne znam. Hvala. Hvala.